Sveti Jovan Zlatousti, Bog je za svaki dan u godini. Moliti se bez zevanja, protezanja, češanja. 21. maj, 3. jun. Sveti car Konstantin i carica Jelena. Prepodobna Jelena Dečanska. Želiš li da saznaš šta su to bodrost, trezvenost i istrajnost u molitvi? Pogledaj šta je učinila pravedna Ana. Svi su ustali od trpeze. Prva Carevima 1.9. Ona se odmah predala molitvi. Ne snu niti odmoru, budući da je i dok je sedela za trpezom jela uzdržnički i nije hranom prepunila stomak, jer inače ne bi posle obeda prolila takve suze. Ako mi, iako i postimo i uzdržavamo se od hrane, jedva možemo tako da se molimo, bolje reći, nikada se tako ni ne molimo. Tim pre ona nije mogla da se tako moli posle obeda, da za trpezom nije sedela kao oni koji poste. Postidimo se mi koji se molimo za carstvo Božje, a zevamo od sanjivosti. Postidimo se one koja se sa suzama molila da dobije sina. Njena pobožnost je izuzetna još u jednom pogledu. Usta joj se samo micahu, a glas joj se ne čujaše. Prva Carevima 1.13. Tako pristupa Bogu onaj koji želi da nešto izmoli od Boga. Bez protezanja i zevanja, bez sanjivosti, bez češenja, bez nemara. Zar joj Bog nije mogao dati ono što je želela i bez njene molitve? Zar Bog i pre njenih molitava nije znao želju njenog srca? Ali da joj je Bog tu želju ispunio pre nego što mu se pomolila, ne bi se projavila njena usrednost, ne bi se otkrila njena vrlina, ne bi zbog svoje usrednosti i vrline stekla takvu nagradu. Ana je projavila i veliku ljubav prema mudrosti. Sveštenik Ilije je pomislio da se ona napila, jer se molila bez glasa, samo pomičući usne, a ona mu odgovara: nemoj smatrati sluškinju svoju nevaljalom ženom, jer sam od velike tuge i žalosti svoje govorila dosad. Prva Carevima 1.16. Zaista je delo skrušenoga srca kada se ne srdimo i ne ljutimo na one koji nas vređaju, i Bog nam tada daje da se čak i opravdamo.